pristalice. Možete li pitati Miroljuba da li preporučuje sirup od javorovog drveta kao zaslađivač? To je prvo pitanje. Drugo, ajde prvo odgovor. Znači, dobar je sirup od javorovog drveta, samo je mnogo skup, tako da ja ga ne preporučujem jer je mnogo skup, a dobar je. Najbolji zaslađivač i najjeftiniji je med, kad koristiš pomalo. Inače, ako hoćeš, najzdraviji zaslađivač je stevija. To ti je jedan list od jedne biljke koja se osuši, pa se izmrvi u prah, kad se osuši i onda ima da se kupi u prodavnici zdrave hrane, samo ne znam koliko ima hemije u toj steviji. Ona simulira kao da je slatko. Inače, najbolje da jedeš voće tako ako jeste i da ništa ne zaslađuješ.